Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal. U današnjem videoklipu predstavljam vrhunskog fitness trenera Dijanu, jedan od njenih fantastičnih funkcionalnih treninga. Dijana, iskreno, ovo što sam video, sve ove vežbe tvoje, ostao sam bez daha. Kaži mi, molim te, koliko ti dugo treniraš i uopšte kako si dostigla taj nivo forme? Dostigla sam sa jakom voljom, željom, prvenstveno voleći sebe. Treniram već 8 godina i samo rad, red, posvećenost i idete ka cilju. Eto, čuli ste. Kaži mi, Dijana, molim te, koliko puta nedeljno treniraš? 4 do 5 puta. Toma. Da li posebno obraćaš pažnju na ishranu? Bez ishrane, realno, ne bi ni bila ovo što sad jesam, znači ishrana je vrlo bitna kao i trening. Trening, ishrana i odmor, to su integralni delovi za uspeh. Eto, poslušajte Dijanu, toliko od nas za danas. Ukoliko želite da trenirate sa Dijanom ili sa mnom, to možete da uradite kad god želite. Dijanu možete pronaći na njenoj Instagram stranici dfitness, tako? Tako je. A mene znate već, u opisu videa nalazi se i moj kontakt, tako da na vama je samo da nas kontaktirate, da se dogovorimo o našim zajedničkim terminima vežbanja. Dijana, vidimo se uskoro sa novim treninzima.